U potrazi za tajnom predaka. Svanuo je još jedan miran, sunčani dan na farmi. Ali, dok patke i kokoške mirno kljucaju svoj doručak, strašne gice i tvrdoglavi ovnovi nastavljaju svoju večitu borbu. Jedini razlog za njihove sukobe je zadovoljenje komandanata. Romunjo, otkud ti na prasećoj teritoriji? Ako baš hoćeš da znaš, ovo je eksperiment kojim ću dokazati vezu između težine i pameti praseta. Ako si došao radi tuče, imat ćeš je! Sada ćeš vidjeti kako je teško oružje ovnova. Spremio sam za tebe pravi ovnojski tank. Ja sam tebi namenio specijalne moćne bombe! Sa njim sam završio zauvek. Nikad ne reci zauvek, pretvorit ću te u kobacicu. Bilo je gusto. Slušajte, vojnici, ovo je karta prašume. O, kako je prašumi je reč, kapitane Papak. O običnoj prašumi koja je puna zmija, krokodila i tigrova, koji mnogo vole da jedu prasiće. U prašumi se nalazi hram u kome naši preci su sakrili zlatni sud. U tom sudu se nalazi najveća tajna njihovog doba. Ako uspemo da je pronađemo pre obnova, vladat ćemo farmom. Kapitane Papak! Kapitane Papak! Kaplane Čvarak, ne prekidajte me. Upravo govorim o novoj strategiji. Kapitane, ovo je veoma važno. Slušam vas, vojniče, nadam se da me niste uzalud prekidali. Vreme za ručak. Ručak? Vojniče, zašto me niste ranije obavestili? Generale Van Rog, javljam se na raport. Kapitane, da li mi se s vama pričinjava ili vi stvarno smrdite? Istina je... Molim vas, idite u kupatili i operite se s mesta. Požurite li ćemo se svi pogušiti. Ajde, požurite. Ajde. Generale, podnosim izveštaj o našem najnovijem vozilu. Zar to nije vojna tajna? Tačno. Ako mi budete izvestili o čemu se radi, to više neće biti vojna tajna. Upravo ste, ali... Ne mekećite, nego sklanjajte taj izveštaj. Nije lako komandovati ovakvom vojskom. Sve im se mora objasniti. Šta ima novo u vezi sa našim novim tajnim oružjem? Pa imamo teškoće, ne znamo gde da ugradimo neke delove. Možda bi bilo bolje da mi date te zacrte. Da, pa to je avion. Stvarno? A ja sam bio ubeđen da je automat za kafu. Da li si siguran da je u okolini? Gospodinu, šta tražite? Pa obavešteni smo da u blizini postoji i tajni prolaz. Ma kakve su to gluposti? Ja znam svaku travku na ovoj farmi. Nikada nije postojao tajni prolaz. Zar niste upravo upali u tajni prolaz? Da, ali šta čekate? Zem nam ovnovi! Kapitane Papak, ovnovi su pronašli tajni prolaz. Stvarno, moramo da ih pratimo. Napred marš! Zar ne bi bilo pametnije da ja ostanem i čuvam farmu? Da, može. Da to nije zbog vašeg straha od krokodila u prašumi? Ne, kapitane, ne bar poznajete. Ne, nikako. Mislio sam imat ćete veće zalihe hrane ako pođete bez mene. Upravo ste, nisam o tome razmišljao. Ostanite ovde. Dosta su nam odmakli. Pišite mi kada stignete. Kapitane, kojim putem da krenemo? Bez panike, sledite me. Imajte poverenja, raskrsnice mi nikada nisu predstavljale problem. Pogledajte, generale, tamo je neki tunel. Stići ćemo prvi po svaku cenu. Napred, prasići moji. Zasmrtnih prepreka. Kako je ovo glupost?
To je šifra B, generale. O, da, htio sam da provjerim da li ste zaboravili. Ali šta to znači? Staza smrtnih prepreka. Demus, Cinus, to je Porcus Latinus. Čekaj da vidim šta piše. Krenite stazom smrtnih prepreka, pronaći ćete stari hram u kome se nalazi sud prepun tajni predaka. Ovo je početna tačka našega puta, ovako izgleda staza i možemo mirno da nastavimo svoj put. Početak staze prepreka ne izgleda komplikovano. Sačekajte, nećemo ovdje stajati ceo dan. Kojim putem da krenemo, kapitane Papak? Vi odlučite, kaplare. Na Vojnoj akademiji smo učili veštinu njušenja. Moj njuh kaže da treba da idemo u ovom pravcu. Čudno, na stazi prepreka nema ni jedne prepreke. Mislim da treba da idemo ovuda. Što se to dešava? Izgleda nas neko prati. Od početka. Od početka karijere nailazim na razne opasnosti, ali ovako nešto mi se još nije dogodilo. Kaplane, vodite računa o svom ponašanju. Izražavajte se jasnije. Sada mi je jasnije. U tom slučaju, gospodo, za mnom! Ovo je jedina šansa da se spasemo! Pazite, stene se dižu. Oh no! Generale, kako ćemo preskočiti ovu prepreku? Ovo je tipična situacija iz priručnika za male izviđače. Prvo, treba da ispitamo teren, zatim ćemo poslati izvidnicu, a na kraju ćemo održati sastanak. Generale, za ne bi bilo bolje da prođemo iza stupova? Da, to je druga mogućnost. Gospodo, za mnom. Intuicija mi govori. Kao što rekoh, intuicija mi govori da je u pitanju neka klopka. Pa to ste vi, generale, drago mi je što ste sa nama. Hvala, kaplare, ali nije vreme za priču. Za to vreme, poručnik Čvarak budno prati sve događaje na farmi. Ništa ne može da ga osujeti u izvršenju proverenog zadatka. Iako umoran, on ipak odlučuje da pregleda okolinu. Épuisé par des heures de garde intensive, il décide de... Qu'est-ce que tu penses du B? Tu trouves que ça... Šta misliš o našem novom tajnom oružju? C'est pour vos amis. Jedni ovnovi ni ne sanjaju da ih slavni špijun Čvarak posmatra. On est drôlement doué quand même. Kad se samo setim da sam letao iz škole zbog jedinice iz tehničkog. Et pendant ce... Za to vreme u srcu divlje prašume napeto straste. Strašne gice i neustrašivi ovnovi nastavljaju svoju potragu. Continue leur dangereuse mission. Eno ih, požuri. Attention, capitaine McCoy. Kapetane McDown, otkriveni smo! Je ne comprends toujours. Nije mi jasno da li će ovo prase uspjeti da uništi kamenje. Dégagez la route. Oslobodite prolaz!
Oslobodite prolaz, ovnovi napadaju! Bravo, kapetane McDowan! Nikad nisam sumnjao u vas! Merci, capitaine. Hvala, kaplane Rogonjo! Ne smijemo da dozvolimo da naš ugled padne! Stanite, hteo bih da siđem odavde. Pour tous et chacun pour soi! Incroyable, je m'en suis... Neverovatno, izašao sam. Pomoć! Padam! Engagez-vous, vous verrez du pays qui visait aussi. Oh là, oh bah, je sais pas ce qu'il fera, mais il a dur. Oh là, Dok stručnjaci vojske obnova dovršavaju svoj tajni izum, špijun nad špijunima, poručnik Čvarak, sve to budno nadgleda. De relaxation. Ça y est, Mi ćemo pronaći tajnu i postati vladari sveta. Upozoravam te da sam i ja na tragu. Da, ali ne zadugo. Prevario si se. merci. Zahvaljujući tebi došao sam do rešenja velike tajne. I ja. Hoćete da kažete da još nije gotovo? Tačno, kapetane, ovdje piše da treba da dođemo do Zlatnog zida i da, kako kažu, opus edius. A, to na porkus latinu znači nastaviti dalje. Tarabakula. Oui, bon. A, to znači da treba doći do stare kule na brežuljku. Ancienne tour dans la jungle au sommet d'une Bravo, Odlično, sada znamo kojim pravcem treba da idemo. Da, ali gde se nalazi taj brežuljak? To su detalji, samo detalji, kaplare. Generale, vreme je da upotrebimo naše tajne oružje. Odlična ideja, ali neka ostane tajna o čemu se radi. pas la surprise en me révélant de quoi il s'agit avant. Ça y est, je... I skoro je gotovo, još ostaje da proverim kakva je to čudna buka. J'arrive vraiment pas à Nije savoir. mi jasno odakle to lazi. Bien, on essaie. Sada nemamo vremena za traženje. Generale, stižemo. Si ne savais pas que... Nisam više na farmi, već uprašen i puno zmija i tigrova. Croqueur de cochon. To je samo ružan san, nastavit ću mirno da spavam. Il se cauchemar. Oh, non. Oh. Ah, c'est plutôt rigolo. Ovo je zabavno. Mais qu'est-ce que je vois là-bas? Une ancienne tour. Pa ona je neka stara kula. Stara kula? Da li bi se pričinjava ili neko od vas pomenuo kulu? C'était la voix du sergent Ovo je Gardner. leteći objekat je pominjao staru kulu. Interroger cet individu. Moramo da uhvatimo i ispitamo taj leteći objekat. Faut me prendre. Nešto mi govori da ovo nije bio san. Ouh là là, ouh là là, ouh là. Quelque chose me dit que j'aurais... Ne znam da li je ovo bio samo san. Ne znam da li je sada pravi trenutak da ispitamo ovo prasence. Kapetane McDowan, aktivirajte tajno oružje. Spreman sam za poletanje. Prijem. Alors, vous seriez mieux
Probajte da spasete poručnika Čvarka pre nego što ga pojede. U redu, dolazim. Kraj poruke. Ne, u pitanju greška. Tebi se samo čini da sam jagica. Veruj mi, nema na meni... Ni grama ukusnog mesa. Samo kosti koža. Obožavam školjave. Tigrova sveta, ja sam naletao baš na ovoga koji voli živolje. Kapitan Triplola. Moramo da spasimo poručnika Čvarka. Nemoguće, zakasnili smo. Regardez, Pogledajte gore. c'est un oiseau. To je avion? Un avion, c'est Superman. A ne, to je usavršena letelica sa 2 ovna na krilima. Ça doit être un... Kapetane, plašim se da će se srušiti. Avant, les bêtes. Napred, ovnovi! Nos ennemis l'ont sauvé. Neprijatelji su spasili našeg vojnika. Kakva humanost. Ils sont désintéressés. Pogledajte, ja letim. Je bombarde. Ja letim. Bombardier à vos postes. Vojnici, spremite bombe! Posez les bombes à purin. Tu parles d'un beau geste. Pa kakva je to humanost? Iskoristili su ovu situaciju da bi nas napali. Ces espèces... Ovnovi će skupo platiti za ovo. Sergent, Poručniče Čvarak, sada ćemo vas ispitivati. Upozoravam vas da se ne igrate sa nama, jer nemamo vremena. et de nous dire cette mystérieuse tour. Recite nam, gde ste vidjeli staru kulu? General je izvanredan islednik. Da, i da sam ja islednik, sve bi se treslo. Faudrait trembler mis au soleil. Mais arrête de trembler. Prestani da se treciš. Šta se to dešava? Mais qu'est-ce qui s'est passé? Gospodo, ja sam godinama izučavao tehnike istraživanja. Molim za malo pažnje i vi možete dosta da naučite. Tout d'abord. Počet ćemo najjednostavnijom tehnikom, bičevanjem. Et voilà, oh, j'ai mal... Ja, to boli. Rien qu'à le voir, je sais. Imam utisak da je naš zarobljenik nestao. Sergent, Poručniče, vaše bekstvo je bilo spektakularno. Uspeli ste da se izvučete iz klopke krvoločnih ovnova. vous savez qu'un... Kapetane, za iskusnog ratnika kakav sam ja, to nije bilo teško. Jadni ovnovi nisu imali šansi. A stara kula? Pođite za mnom. Vous devez absolument... Morate da pronađete poručnika Čvarka. Pođite odmah. Laissez tomber le sergent. Zaboravite Čvarka, generale! Upravo sam otkrio staru kulu! Formidable. Ovnovi nikada neće uspeti da pronađu ovu kulu. Et alors? Izgleda da su uspeli. Capitaine Triplola, Da upotrebimo neko pomoćno sredstvo, kapetane? quelque peu supérieur. C'est exact. Da, upravo sam hteo to da predložim. Ah, bon. Svi za jednog, jedan za sve! Napred, ovnovi! Continuez votre avance, messieurs. Nastavite napad, vojnici, nećemo se povlačiti. Ça, par exemple. Raseće mi njuške, zlatni sud. Imam ga! Le parchemin. Unutra se nalazi najveća tajna naših predaka. Il me l'a...
Ovo neću preživjeti! Zbogom, stado moje! Spasili smo. Srce mi je puno ovog miomirisa. Pitam se zbog čega smo se upuštali u ovakvu avanturu. Zašto smo stavljali glavu u torbu? Život je lep, predivan, ne mogu da verujem da sam živ. Nije, više se nikada neće upuštati u ovakve avanture. Naši junaci su još dugo slavili u blatu. Zlatni sud se otvorio i otkrio tajnu predaka, ali to više nikoga nije zanimalo. De la campagne.